Nedavno je naručiocu isporučena prva ruska i jedina plutajuća nuklearna elektrana na svetu, Akademik Lomonosov. Ona će sada biti transportovana na sever Rusije, gde će snabdevati električnom energijom selo i lokalna preduzeća. Šta to znači za ceo svet? Jedinstvenost plutajućih nuklearnih elektrana je u tome što se one mogu pomerati morskim putem bilo gde u svetu. To je posebno važno tamo gde nije moguće brzo izgraditi stacionarnu elektranu, na primer u severnim krajevima ili u područjima prirodnih katastrofa u kojima je uništena infrastruktura. Plutajuća nuklearna elektrana ima najviši stepen pouzdanosti i može podneti tsunami. Planove za izgradnju takvih elektrana imale su različite zemlje sveta: SAD, Francuska, Kina. Međutim, upravo Rusija uspela je da ih realizuje i sada je spremna da zainteresovanima pruži svoj proizvod. Pored toga, u Rusiji se već razvija plutajuća elektrana nove generacije. Biće kompaktnije veličine, ali snažnija. Njeno srce su dva RITM-200M reaktora snage od po 50 MW. Takva velika snaga omogućit će da se mašina koristi kao deo obalnih postrojenja za desalinizaciju. To je izuzetno popularno u sušnim delovima planete gde ljudi pate od nestašice pitke vode. Sigurno je da će potražnja za ovakvim proizvodima postojati, a oni će pomoći u rešavanju problema mnogih zemalja sveta.